danas letimo nazad za Srbiju. Toliko emocija. Nedostajeće mi ova zemlja, nedostajeće mi ovi ljudi. Ne znam šta bih rekao. Mnogo je čudno da se osjećam ovoliko potrešeno što napuštam Irak i Bagdad i sve ove ljude. Neverovatno je sa koliko ljudi sam se zbližio za ovako kratko vreme i zaista se nadam da vrlo brzo ponovo dođem u Irak i da ponovo budem među ovim ljudima. Razmišljao sam o tome da li da uopšte izbacim ovaj vlog. Jako mi je teško palo napuštanje Iraka i Bagdada i čitav put nazad. Pokušao sam da upijem što više je moguće okoline. Neminovno je bilo da ćemo napustiti Irak, ali taj dan i taj put do aerodroma jednostavno nisam bio spreman za to. I dok sam kroz prozor poslednji put gledao obrise Bagdada, pitao sam se kako je moguće da sam ja toliko srećan. Kako je moguće da sam ja dobio pravo da ispunim svoj dečački san i posetim zemlju koja čuva kolevku civilizacije. Na kraju, glavno pitanje je bilo da li je moguće da jedan čovjek za života sretne tako divne ljude kao što sam ja to imao priliku tamo. Dok smo se približavali aerodromu, sve mi je teže bilo da shvatim da odlazim. Nekako, kao da nisam bio spreman, kao da nisam video dovoljno, kao da nisam osetio dovoljno i zato znam da ću se ponovo vratiti ovde. I znam da će me Irak čekati. Kada smo krenuli iz Istanbula, nisam znao šta će me očekivati kada stignem u Srbiju. Polako sam prilazio avionu i kada smo se iskrcali nekako simbolično, u zemlji Srbiji padala je kiša. Meni je osmeh izmamio moj odbor za doček. Tri psa. I dok sam ih mazio, razmišljao sam kada ću se opet vratiti u Bagdad.